Mi sa nacionalnom službom sarađujemo od 2015. godine na ovakav način i u periodu od 2015. do 2020. godine grad Pirot je uložio 102,5 miliona dinara, gde smo za taj novac finansirali angažovanje 174 volontera pripravnika kod različitih poslodavaca i u javnom sektoru. Za 2021. kao što je Nenad rekao, imamo angažovanje 29 volontera pripravnika kod 19 poslodavaca i mi taj fond iznosi 8 miliona dinara. Od tog broja 20 je sa visokom stručnom spremom, 5 sa višom i 4 sa srednjom stručnom spremom. Što se tiče ostalih mera koje realizujemo, tu je naravno samozapošljavanje, gde je javni poziv završen 19. augusta i očekujemo u narednim danima da se donese odluka po tom pitanju. Za ovu meru sredstva koja su udružena sa Republikom Srbijom su u iznosu od 9,75 miliona dinara, od kojih grad učestvuje sa 5 miliona dinara i tu ima novca za ukupno 39 subvencija. Ono što je novo u lokalnom akcionom planu zapošljavanja jeste obuke na radnom mestu koje zajedno sa ZIP centrom za mlade ove godine realizujemo i tu ćemo utrošiti 1 milion dinara za obuku 10 za obuku i upošljavanje, nadam se, 10 nezaposlenih lica. Takođe, javni radovi su tu koje finansiramo sa 5 miliona dinara i omogućavamo realizaciju 17 projekata putem kojih je angažovano 75 lica i tu su takođe radovi u najveće u toku, realizuju se. Budžet grada svake godine iznosi 19 miliona dinara za realizaciju lokalnog plana akcije zapošljavanja plus 4,75 miliona, znači ukupno 23,75 miliona dinara i ono što je najvažnije u celoj priči jeste da se celokupni lokalni akcioni plan zapošljavanja realizuje u 100%-nom delu. Ono što je meni posebno drago, a Nenad me je inspirisao da to kažem, ja vidim ovde, pošto dolazim iz prosvete, puno svojih učenika i učenika drugih. Na kraju svake školske godine kada smo ispraćivali maturante, ja sam govorio da se putevi seku i da ćemo se sigurno sresti. Danas da ćemo se sresti da li na ulici, da li na poslu, da li u opštini ili bilo gde u njihovim karijerama. Danas se to zapravo zaista i dešava i verujte mi da ja kao i vi danas imam tremu što ste vi danas ovde, zato što se sve ono što smo predvideli nekad u našim najlepšim mislima zapravo i dešava.